Veliki, veliki pljesak za našeg srbijanskog pisca, Bojana Krivokapić. Ajmo. Bojane, hvala ti što si se odlučio na ovako daleki, velik put. Kakav je bio put? Bio si malo na moru, odmarao si, jeo si dobro, ispeglao si košulju, Barbara Matečić ti ju ispeglala. Mi se nismo ušli dogovoriti da će na ovaj način biti razgovor, da ćeš ti sad otkrivaš da sam ja bio na moru. Sad će misliti ljudi da imam previše para, pa da ja idem prvo na more da bi došao na križanje. To ćemo vrlo brzo riješiti, kroz još jedno, dva pitanja, ustanovit će se da para nema. Ajmo. Dakle, kako ti je bilo na moru i kakav ti je bio put u Hrvatsku? I kako se osjećaš u Lijepoj našoj? Osjećam se ovdje porodično. Dobroveče svima i hvala što ste došli. Većina nas se poznaje, ja se radujem što imaju ljudi s kojima se ne poznajem. Dakle, to je posebna radost. I drago mi je što je zapravo, pa ovo možemo reći da jeste prva promocija ove knjige u ovom formatu. Knjiga je predstavljena u Beogradu na Čumić Book Festu, jedan mali sajam knjiga u Čumićevom Sokačetu, zapravo bilo čitanje odlomka i nekako ovo sad ispadne da je prvi put da mi nešto ozbiljnije i duže razgovaramo o knjizi, iako knjige nema na hrvatskom tržištu, dakle to je sad prvi apsurd, radiš prvu promociju knjige u državi u kojoj te knjige nema, pa onda možeš da švercuješ preko granice, ali sam je bio uspešan, ovo se snima, tako? Tako. Ali sam poneo nekoliko primjeraka za prijatelje i nije bilo nikakvih problema. Znači, knjigu ne prodajemo. Tako, knjigu ne prodajemo, knjiga je tu za prijatelje, nekoliko primjeraka. Knjiga je dugo nastajala, to je zapravo to je prvi roman, znači možda tako nazvati. Pa ne možda, nego jeste to prvi roman. Prvi jeste. A mogo si i ovaj Trči Lilit nazvati romanom, nekako, mogo si pa biti dovoljno lud i reći da. Jeste, pa onda... Bio sam mlad i neiskusan i nesiguran. Nisi svačao književno tržište regije? Pa bio sam pošteniji malo nego danas, možda i to je. Radi. Danas si prefrigan. Ako ti tako kažeš. Pa neka, ja kad sam pisao prvu knjigu priča, nisam imao nikakvo iskustvo u književnom radu, niti u kontaktu s ljudima koji imaju veze sa tržištem koje se odnose na književnosti. Ja sam prosto naivno ukucavao u Word prozne zapise koji su polako postajali pričama i kojima sam ja onda lako ili na silu davao nekakve naslove i prebrojao da ih ima 14 komada i rekao pa dobro onda ovo je rukopis knjige priča i usudio se da ga pošaljem na konkurs za neobjavljeni rukopis knjige priča i to je prošlo i nekako je bilo onda više nismo se bavili time, dakle to je knjiga priča, na tom konkursu je pobedila, imaš 14 nekakvih stvari u sadržaju i niko više tu ne otvara. Nakon toga sam objavio jednu knjigu poezije, ali nekako ja s poezijom baš, mislim da ipak se držim proze, to se osjećam bolje. I onda kad sam, ova knjiga jeste, nastajala je dugo, ne znam tačno koliko, možda oko 2 godine. Zato što isto kao i prva, nastajala bez osnovne namere u startu da će to biti knjiga, već prosto kako sam logoreičan usmeno, tako sam i s prstima i tipkovnicom stalno imam potrebu nešto da... Zapišem, gomilali su se tekstovi, što u Word dokumentu, što na Facebooku. I u jednom momentu sam shvatio, dobro, sad već postoji korpus tekstova s kojima možeš nešto da napraviš. Najlakše je bilo podeliti ih mehanički u 15-20 tekstova, napraviti knjigu priča, ali je to dosadnija verzija, dosadnija varijanta. Ja sam rekao, ajde sad da probamo da uradimo korak dalje. Viš kao govorim u množini o sebi, da probamo da uradim, ja sam radim. Uradim taj korak dalje i da se osmelim, da zapravo da probam da uvežem te tekstove, da uvežem u nešto što je celina. Nije bilo lako, ali nije bilo ni tako teško, u stvari kad nekako prelomiš da je to, onda su ti tekstovi su se uvezivali, neke sam stvari brisao, neke sam dopisivao i u jednom momentu sam rekao, ok, sad tačka, to je takvo kako jeste, ali ne mora biti konačno, nekako ja imam taj stav da i ako objaviš knjigu i ona je određena žanrovski ili posmatra se kao celina, to nije njen kraj. Dakle, ovo će se možda pretvoriti u nešto drugo u nekom momentu, ali u tom trenutku je bilo za mene okej, dakle stavio sam tačku kao to je roman, počeo da tražim izdavača, to je mukotrpan proces bio, ali na kraju je ispalo okej, nakon
gotovo pa predinfarktnih stanja, nervni slomovi i tako dalje, što mislim da svi delimo iskustvo. Ne. Da, u Hrvatskoj, da. U Hrvatskoj je to puno bolje regulirano. Pa da, u Hrvatskoj su i potpore i... Pa i prepozna se kvaliteta odmah. Da, i onda, da, to sad, to je tako. Mi smo se inače, moram da kažem, dogovorili da će ovo biti jedan ozbiljen razgovor. Jer je Srđan, pa meni je to užasno važno, ja isto želim ispustiti jako pametan, imam te imaginarne subjekte pred kojima se želim dokazati. On je rekao prvo da neće upadati u reč, drugo da nećemo raditi show program, iako se skoro svi znamo, i da će to biti jedan ozbiljen razgovor, gotovo pa teorijski razgovor, iako ja teoriju ne znam. Pa sam ja prihvatio taj rizik i odjednom sad, kad su se uključile kamere, to sad ti me dovodiš u situaciju da je ovo show problem. Ali ajde, pošto si krenuo sad, ajde dalje. Da. Ovoga, pa zapravo, zanima me koji su bili izazovi sklapa. Mislim, na neki način si odgovorio već na to, ali obzirom da svi koji se nešto odlučujemo baviti pisanjem i pišemo, imamo najveći zazor, strah prema formi romana, prema žanru romana. Koji je strah u tome, obzirom ako išta iz te teorije znamo da roman svašta trpi i da različiti diskurzivni modeli mogu ući u roman i da se to može sve zvati romanom. Dakle, roman je u tom smislu i dalje negdje najliberalnija forma. Dobro večer, Barbara Matičić, hvala vam što ste došli. Dakle, koji su tvoji bili rupe, problemi, izazovi sa tom formom? Ako se možeš pisati. To sve što si rekao da je to najotvorenija forma, da trpi svašta, jeste s jedne strane, a s druge strane, jer roman predstavljen, ja sam prošao formalno obrazovanje gimnazijsko i studije književnosti, predstavljen kao nešto što je zapravo kao najkompleksniji, najozbiljniji. Dakle, ako se pisac odluči da napiše roman, onda to sad nešto kao jako znači i ti prosto taj otrov ostaje u tebi od formalnog obrazovanja i ti se sam susrećeš s tim otrovom pred spavanje ili kad se probudiš ili kad otvoriš laptop ili šta god. Ja nisam hteo pošto poto da napišem roman, mislim niti knjigu na kraju krajeva, nije to, živi se ceo život bez knjige, možeš misliti. Ali mi se činilo da prosto kao ajde da ne idem linijom manjeg otpora. Zato sam sklopio taj i hajde da ne napišem nešto što će možda mainstream prepoznati kao eto ga, autor, dakle muški autor, ima preko 30 godina, napisao je zreo roman. Baš mi to mi na živce mi strašno to ide. Onda mi je bilo, ajde baš da bude nekako malo da uznemirava po toj liniji, dakle da kao ne mora to baš na taj način da bude na vrhu hijerarhije, nego da probamo negde sa strane nešto tu da se uradi, a da to jeste roman. E sad, pošto ovo, kako smo ti ja malo razgovarali, sad svi nešto, ako je fragmentarna forma, većina ljudi ima neki stav onako blago sažaljiv, kao ha, fragmentarno si to napisao, znači ne znaš da napišeš. Da, znači tu linearnost, taj život, taj smisao, cjelovitost. Da, nemaš osjećaj za cjelinu, nemaš nerva, nemaš tehniku, nemaš ništa. A u stvari... Ali si loš čovjek. A u stvari... A i nemaš novaca. A ja mislim da je to nekakva linearna forma koja je nekada i postojala, bar meni je prevaziđen. Ali uvijek je vezano za taj stol jebeni, tamo nešto ti siromašni ili srednji stalež jede, pa onda nešto seru, pa onda taj muškarac nešto popizdi. Mislim, dosadno je. Ta linearnost je dosadna. Mene ne uzbuđuje u procesu pisanja linearnost. Da. Možda i ne znam da je napišem. Da, da. A možda bih znao da se baš sada sedem, kada sad ću napisati linearno pa da vidite. Mene je zanimalo kao, ajde da vidim kako mogu od pačvorka da napravim celinu. Da, da, da. I to je bio izazov. Dakle, kako sad to spojiti da nije mehanički zalepljeno tek tako, već zaista se baviš tim odlomcima i da vidiš kako koji s kojim komunicira, kako preko atmosfere, preko radnje, preko likova, na nekom asocijativnom nivou i da uradiš neku, jednu stvar koja je rizična u stvari. Dakle, ti puštaš nešto što je potpuno rizično i nemaš pojma kako će, dobro večer, nemaš pojma kako će. Viš koliko je sveta došlo radi tebe, Bojana? Ajmo ti ja pljesak, jedan za njih, molim te. Pljesak. Ne, on potpuno radi show program, ali ja ću biti jači od toga dalje. A moramo biti zabavni. Izvolite, možda imate sjesti gdje, nemate? Ajmo to osposobiti. Bojane, ne, samo sam, dakle, to htio reći, dakle, čekaj da sednu samo, da sednu ljudi.
ljube se. Evo, grla se, ljube se. Ovo sad mala pauza, to ćemo izmontirati. Bože, ovo dođe... Naša montažerka će to izrezati. Ovo dođe ko ono, ko posle rata, kad su se sretali pa plaču. Ne, ali isto kao što je fragmentaran tekst, tako je ovaj program fragmentaran. Mi zapravo smo potpuno plivamo u nekim fragmentima. Ali znaš šta je istina u toj nekoj povijesti književnosti? Da tu fragmentarnu prozu nekako su uglavnom pisale žene i homoseksualci. Evo, zadnji koji mi padaju na pamet su Hervé Guibert i Marguerite Duras, jel tako? Kao nekakvi najuspješniji mainstream ofaši zapravo, jel? Pa evo i ti tako s tim svojim nakaradnim identitetima u tako normiranom društvu zapravo pišeš fragmentarnu prozu. To je dosta onako očekivano. Od koga koji? Pa evo, od tog nekog svijeta, tih subjekata koji poznaju književnost i nešto. Mogu, čuvarima kanona, tako je, hvala Nora. Dakle, zapravo si ono, u stereotipu, jel da? Voliš, uživaš u tome. Ajde, neka bude da sam u stereotipu. Ako ćemo malo ozbiljnije... Ajde. Ajde, moramo ozbiljnost malo. Dosta ste se smejali 10 minuta sad. Dakle, sad uvodimo temu patrijarhata. I kapitalizma. A i kapitalizma, ne, pošto su patoni su srasli, Bože, ne možemo jedno bez drugog. Ja mislim da književnost može ići dalje samo ako ulazi u određene momente rizika. Dakle, meni u tom smislu neupitno ovo što si sad ti rekao i kako se radi, ne ovo što si rekao za žene i homoseksualce, već prosto da se nove forme i novi načini, novi glasovi traže i oni trepere, oni su uznemireni, dakle, zato što ne idu mainstream stazom koja je prosto jedna patrijarhalna staza, hijerarhijska, gde se zna, gde se očekuje kako nešto treba. Mene to u životu ne zanima, pa me on nekako ne zanima ni u književnosti. Dakle, ako književnost nije prosto rizika, ako život nije prosto rizika, onda nekako nemaš baš šta s tim. A mislim da ovakve stvari na određeni način i utiču na taj mainstream, na to patrijarhalno ustrojstvo. Možda ne urade ništa suštinski bitno, ali ostave nekakav trag. I eto, meni nekako se stalo do toga da bar neki minimum ja uradim u tom smislu. Dakle, da ne budem sa neki Lezi Lebović koji digao sve četiri uvisi, koji leži na svojim privilegijama na utabanoj stazi koja mu je ostavljena, ali kojom on nije prohodao, već je izabrao, nego da probaš malo nešto da uradiš drugačije. Možda i to pretenciozno. Možda sad ja nekako se guram gde mi nemam pojma. Dakle, uzbuđenje ide iz toga što zapravo i nemam pojma kud to ide i kako će to ići dalje, ali očigledno se nešto dešava, eto. Kao ne bi sedao večeras ovdje. Reci mi, zapravo sad jedina velika kritika tvog romana je ona Teofila Pančića. I zašto kažeš velika? Pa mislim, velika je u smislu, u velikom je mediju, on je veliki kritičar, priznat, relevantan, sve je veliko, on je velik čovjek. Apropo patrijarhata, izašao si u jednom listu koji je ultra mainstream na prvom mestu, muški mainstream kritičar ti napisao kritiku, samim tim to nešto kao liberalni, da, drugosrbijanski. Ali je izignorirao homoerotsku dimenziju u romanu. Meni se to također dogodilo u mom radu, da je to taj element nekako bio zapostavljen, to se moglo negdje reći da su ti ljudi koji su pisali o tome toliko otvoreni, toliko im je to off tema, da nisu ni htjeli staviti fokus, na neki način su te kao autora zaštitili, ali je tu se vidi nekakva politička priča koja možda taj kritičar nije svjestan, mislim, nek se sad on ljuti ili ne ljuti, ali je zanimljivo da je taj element izignoriran. Kako ti se odnosiš prema tome kao autor koji je tom elementu zaista dao... Gdje je bilo vremeno, gdje je bilo? Da. Pa dobro, ja kao autor, kao čovjek u stvari, nemam neki, zaista, mislim, me zaista nije briga šta književna kritika piše. Dakle, ne onako najiskrenije, dakle, prijati egu da pročitaš nešto pozitivno ili blago neutralno, baš ti ne prija ako pročitaš negativno, ali ja i pišem da bi s ljudima komunicirao, ne sa književnom kritikom. Dakle, to me u tom smislu ne znači. Ja očekivao sam da u mainstream mediju neće baš biti otvoreno ni feminističko pitanje, ni homoerotsko pitanje, ni bilo šta što uzdrmava nešto u čemu je taj mainstream i što on jeste. Dakle, kad sam pisao ovu knjigu i kad sam odlučio da uvedem element ljubavi u tekst, ja sam mogao
različite ljubave uvesti u tekst. Odlučio sam da uvedem homoerotsku ljubav, mislim da je bitno pisati nepretenciozno o homoerotskoj ljubavi bez nekakve posebne namere, odnosno uraditi normaliziranje te teme, što isto nisam ja naravno to ni prvi, niti to nešto sad specijalno što je urađeno, ali prosto moj stav je bio, dakle, neću pisati o nekoj drugoj ljubavi, pisat ću o ovoj ljubavi koja nije omogućeno da se ravnopravno manifestuje u društvu i nekako je to ova knjiga koja ulazi u neke knjižare, pa nekako podvališ malo na tu priču. Dakle, ljudi sad očekuju neko tu nešto sentimentalno, pa Jugosloveni, pa babe, pa ovo, pa prc odjedno. Mislim, kako ti kažem, to je, ali je promišljeno, nije to slučajno. A kažem, pošto mi je politički bitno, nemam problem da to odlazi u javnost, da se neko time bavi ili ne bavi. Naravno, kažem ti, od mainstreama ne očekujem da će se time baviti. Dakle, odnosno, ili se neće baviti, ili te odmah stave u geto književnost. Dakle, nema tu baš nešto prostora između, pa tako nešto i mainstreamu funkcioniš, što se ne treba očekivati previše. Ali dobro da se mainstreamaši uhvate ovakvih stvari, jer u stvari, onda te predstave širi masama. Jako puno ljudi čitate novine, jako puno ljudi veruju u autoritete i nije loše onda ako autoritet kaže koju dobru reč o tebi. Pa onda kasnije ti ljudi kad to pročitaju mogu da misle dobro ili da misle loše, ali kao poslužilo je svrsi, eto, bukvalno tako sad. Moj temeljni dojam je da je atmosfera vezana za svinjac, za džubre i za turbo folk. I meni se to jako sviđa zato što imam osjećaj da smo kao pripovjedači odrasli u istom kontekstu. Meni se čini da uvođenje tipa Dragane Mirković ili Nine, koji ti kao autor vjerojatno si bio prisiljen slušati, nismo morali baš, mogli slušati Leonarda Cohena i, na primjer, Babu pored svinca, koja čisti ovoga krmačina govna, nego je slušala Draganu Mirković koja je tada išla vrlo agresivno na svim radijskim postajama. I jako mi je drago da si taj element uveo, da to nije provokacija ili dodavanje elementa radi dopadljivosti, radi provokacije, radi ne znam kako bih to već imenovao. Znači, ti se s time ne sprdaš, ti to samo činiš vidljivim. Spominješ da to je bio taj period koji je konstruirao to nešto što danas se zove post-tranzicija ili tranzicija ili kako god koji je adekvatan termin. Ali zanima me koji ti se album od Dragane Mirković najviše svidio? Sad ne znam koji album, znam koji hitovi su mi se... Pa evo to. Jeleni košu te ljube, a gde si sada ti? E, ali sad to što si ti rekao, da što tako zvuči smešno, svinjac i džubri, to... Okej, tvoje čitanje je tako. Ti si u najavi napisao nešto, ne znam, to o elementima turbo folka, o književnosti, pa sve malo uplašio kad sam tu najavu video, zato što ja zapravo se ne bavim turbo folkom u književnosti, dakle ja zaista ne znam mnogo ni o turbofolku, ni o književnosti, ni o odnosu, ali kada sam pisao o atmosferi, na primjer, vojvođanskog sela početkom 90-ih, ja ne znam šta bih drugo uveo u tu atmosferu ako ne turbofolk. Dakle, ja sam ga potpuno uveo ravnopravno sa svim drugim. Dakle, taj turbofolk nije ni bolji, ni lošiji. Dakle, on meni vrednosno, nisam ga vrednostno posmatrao u tom momentu, on prosto čini tu atmosferu takvom kakva jeste. I dakle, nije mi zaista bio cilj da uvodim humor, da to sad bude nešto smešno. Ne, nego kao ako pišeš o 93. četvrtoj godini u selu kod Sombora i ako spominješ neku babu i svinjac i dečaka i tranzistor, pa iz tog tranzistora zaista neće ići Rahmanjinov, nego će ići Dragana Mirković. Mislim, tako da nije bilo neke druge namere, osim nekakve, mislim, ako poštene namere, i na kraju krajeva ja sam u tom biološki odrastao u tom vremenu, pa nema potrebe da se pravim da ne poznajem jedan korpus, jedan deo kulture iz koje sam potekao i koje mene čini danas kako mi jesam. Nisam htio da moja citatnost bude prenapumpana nečim što zapravo, kako kažem, što sa tim ja veze nemam, ni kao autor, ni taj lik, nego kao i da nađemo nešto što tu spaja, pa je to taj turbofolk. I isticam okolnosti, na kraju je ispalo da tako dosta tog turbofolka propevava kroz te stranice, pa eto i to nešto znači, mislim, ne propevavaju drugi, nego propevava taj turbofolk
koji je konstitutivni element naših života od tad pa do sad, mislim, nema tu neke razlike. U tome živimo zapravo. Ali kažem, zaista neću vrednostno se odnosim i to mi je odvratno kad krenu ovi kulturalitisti da se nešto gade, da se sablažnjavaju toga svega. Mislim, sad ne smijem reći jer se ovo snima, ali bi ja ne radi rekao, ako vam tako ne valja, šta sad si uhvatio, da ti je turbo folk glavni problem svega. Reci mi, uvođenje, koliko je gospođa baba u priči, u romanu uvedeno? Ja ih nisam zapravo uspio pobrojati. Neko mi je rekao, nisam ih brojao, nija da ih je 12. 12. To 12 apostola, pa ima 12 baba. Pa reci mi nešto o zapravo interesu prema stvaranju lika baba. Moja fascinacija kao autor, sam možda da razdvajam to kao autor i kao autora babama, je bila oduvek prisutna zato što su za mene babe bile riznice priča. Bukvalno, neverovatne memorije priča i nekakvih nadrealnih priča. Dakle, ja sam odrastao uz to da niko ne priča bolje nego baba, a ta baba je često ruralna, siromašna, nepismena, polupismena, ali nekako ispriča mnogo bolje priče nego neki koji su u boljoj poziciji i situaciji od nje. I kada sam pisao, meni je nekako, ja sam se sećao gomile tih priča koje su babačke, babske, kako bismo ih zvali. Pa onda kao bilo, nekako mi je bilo okej da uvedem i likove tih baba, da ja sad ne eksploatišem sećanja, naravno da je sad fikcija, to je promenjeno, ali kao ajde daj prostor u tom tekstu likovima koji možda ne bi dobili toliko prostora, jer sad ne očekuje da će sad, ne znam, baba šta da ti kaže posebno. Bilo mi feministički bitno, to su stare skrajnute žene, isto kao, ko se danas brine, mislim, koga je briga danas za babe? Mislim, babe su deo korpusa starih ljudi, osiromašenih, izgladnelih, svi čekaju da umru, oni uporno su živi, nikako da umru. A u toj poziciji su babe posebno nekako skrajnute, pa mi se učinilo zgodnim, eto, kad ja već imam tu mogućnost da nekako malo dam prostora da one nešto progovore, neka progovore i nisam ih brojao, nije projekat sa babama, nego su one tako ulazile. Ja kad sam bio u Albaniji prvi put na rezidencijalnom boravku, neko je tad prebrojao, pa je u prilogu televizijskom rekao da ja pišem o starim babama. Mislim, imam nešto tako čudno, kao otkud sad, mislim, nemam, ali kao otkud je to prvo? I shvatim da se dogodilo nešto, nekakva potreba da se na taj način piše i progovori. To, da, nekako više ženskih likova i najviše tih starih ženskih likova. Dogodila ti se jedna zanimljiva reakcija privatna, ali vjerujem da neće biti jedina, a to je da se opet iznova javila potreba da se verificira autobiografski elementi tvog pisanja. E sad, to je posebice bilo vezano za homoerotske scene i vjerojatno za, za pitanje bolesti lika kojeg nam, s kojim nas uvodiš u roman. Pa, jel možeš nešto reći o tome što je u tom interesu i šta je sad tu posebno zanimljivo ili nezanimljivo? Meni je to nekako, imam osjećaj kao posljedica ove reality kulture koju živimo, koja stalno insistira na provjeri i crijeva i ulasku u želudac, kako autora, tako svakog drugog prosječnog anonimusa. Teja Tulić je rekla jednom da je njoj na živce počelo da ide to što nakon objavljivanja knjiga Kosa posvuda su svi nešto silno to privatno pootvarali, očekivali od nje isto. Kaže ona, željeli su mi ući u crijeva, ja nisam to htjela, ja sam knjigu imala samo i rekla, izvolite moju knjigu, ostavite me na miru. Ali čim ti pišeš nešto što, kako da kažem, ljudi prepoznaju određene elemente jer se krugovi se šire, od najuže kruga ljudi koji te znaju pa tako dalje, to se preliva, onda nekako ljudi mislim da pokušavaju da pročitaju i učitaju da je to sad nekakva potresna ispovest autora i da je na taj način autobiografska. Ja stalno govorim da je autobiografsko sve o čemu ja pišem, iako je sve fikcija, dakle, apsolutna je fikcija, autobiografsko jer je prošlo kroz mene, ja sam odlučio da pišem o tome.
ne o nečemu drugom, dakle ne o dedama, već o babama, dakle autobiografski je. Ne o strejet ljubavi, nego o homoerotskoj, dakle autobiografski je. Ne o bogatim ljudima koji su otkupili propalo odmaralište, imaju hotel, već o propalom odmaralištu, dakle autobiografsko je. Jer na neki način me tišti taj problem i uopšte se ne bavim je li to sad privatno, odnosno lično moje proživljeno, ali se nekako stalno srećem da ljudi to pitaju, zato što, kažem, prepoznaju ove elemente i onda kad, onda ja imam faze nekad kad pitaju, jel to je istina, ja kažem, ništa nije istina. Kažem, znači sve je laž, ja kažem, sve je laž. Sljedeći put kaže, listo, kažem, sve je istina. Sve je istina, sve je istina, apsolutno. Zato što ne znam više kako da se prema tom pitanju autobiografskog ophodim, a pokušam da razumem, jer nekako, dobro, to što si rekao, reality, ta kultura, mislim, to zaista prodiranje u nešto, samo da se sazna šta ti u tim crevima, je, nama je u krvotoku taj moment, to zbogučno. A u crevima govna. Nemojte uvijek isto očekivati. Pa ne bih da budem osoran i da budem nadmen po tom pitanju, nego nekako trudiš se zapravo da kažeš šta je tvoj stav prema autobiografskom. I išao sam s tim očekivanjem da ovo kada izađe će sad svi živi da pitaju šta, jao, šta tu, čega sve. I zaista dobijem tako neke poruke. Ja se iznenadim koliko ljudi ima potrebu da me pita nešto. Kad su pročitali knjigu, mi inače kao ne komuniciramo, izgubili smo kontakte, tako ima raznih ljudi na svetu, pa onda imaju potrebu, jer su pročitali na stranici 122 nešto, da kažu, pa što mi nisi rekao da će se to dogoditi? Ja ne mogu da se setim što je na stranici 122, kažem šta piše tamo, onda pročita nešto, pa kažem pa, i onda kao, znaš, kao, ili se nije desilo, ili jeste, zavisi s kim pričaš. Ali meni jeste, ali jeste, ja im te, zaista to što sam ponovio, sad ću ponavljati s početka, ali jeste autobiografski na taj način sve što je u tekstu koji ja pišem, nemam problem s tim, na taj način. I tu onda prostimo granicu, dakle, da li je lično proživljeno, nikoga se ne tiče jer je u knjizi. Možemo privatno da odemo na piće pa da pričamo. Teofil ti je negdje zamjerio, rekao je da kako ne trebaš propovijedati, nego da trebaš pripovijedati. Meni se užasno upravo ti elementi romana čine vrijednima, iako mislim da je važno da se to ponovno negdje ispisuje, artikulira koliko god se mislilo da je već sve rečeno o tome, da se nema što reći, ali ti zapravo negdje cijelo vrijeme kritiziraš srpsku politiku, kako unutarnju, tako i međunarodnu. Pa dobro, i Hrvatsku, ali mene to manje zanima. Mene je više ova srpska. Sad ćemo samo proći Srba. Sad samo proći Srba. Mislim, znaš di smo, ono. Ćemo pričati na Hrvatskom sad samo, ja kritiziram samo Hrvatsku. Samo velim. Pa sad da ti prokomentarišem šta je čovjek napisao ili šta ja radim. Mislim, te razumijem šta si pitao. Da, sve. Pa nakače sam zato što vam napisao jedini do sad ozbiljnu kritiku, ali zanimljivo je da je to primijetio. Pa evo, koji su tvoji izazovi u komentiranju u tim eseističkim elementima, gotovo dokumentarnim romana? Dakle, ulaziš u rizik toga da pričaš, pripovedaš, već zaista što je, ono, evo, mainstream mediji su već odavno čak to priznali, artikulirali, i okej, tome je tako, ja bla bla bla, Srbija u kurcu, političari u kurcu, sve u kurcu. Ali zanima me, zašto si imao potrebu to iznova negdje prokazati i koji su ti bili problemi ispisivanju toga? Pa to, kad sam se odlučio na tu miš-maš fragmentarnu formu, onda je ono otvorilo jedan prostor gdje ja zapravo mogu da progovorim kako je polifonija glasova u tom tekstu. Činilo mi se nekako odgovornim i fair da ili gurnem nekom liku, neku repliku, ili da prosto kao pripovedač neke stvari kažem. Ja sam rekao politički vrlo jasno to što mislim da treba da kažem iz jedne ovako leve pozicije, protivno nadirućem kapitalizmu, EU standardima, tako nekakvim momentima, isto svestan da to može da se smatra odmah da je to manje politički, da je to manje umetnički vredan tekst, jer si ti izneo vrlo jasno artikulisano politički stav, ali nekako mene kao autor baš briga. Dakle, isto mi se učinilo, ako mogu razne stvari da radim u toj knjizi, mogu da napišem tako nešto i da se pozicioniram vrlo jasno u političkom miljeu. Mislim, kad već imam stav, imam potrebu da iznesem stav javno, ne vidim razlog da ga ne iznesem jasno artikulisano, zašto bih ja uvijao, zavijao.
I ne mislim da je umetnički, da mora tekst biti umetnički vredniji ako se prepozna vrlo jasno artikulisana politička poruka, ne u mom tekstu, nego generalno. Ne vidim zašto strah i zazor od toga, ali opet kažem, u mainstreamu mogu da razumem zašto, zašto strah i zazor od toga, zato što se mainstream u svom patrijarhalnom čvoru bori protiv svega što ga na bilo koji način napadne. Pa sad, kad vidiš samo reč, socijalizam, svi se stresuju i epileptične napade dobijaju ili pokušavaju da ti kažu da je to Slobodan Milošević, iako kao sad nismo toliko baš nepismeni. Jesmo. Da, ne znam ako je rekao jesmo. Jesmo, nepismeni. Da, ja sam, kažem, odlučio tako da napišem gotovo, pa onako, bez pardona neke stvari, i one su napisane i to je sad izašlo u 500 primjeraka, pa... Ne, mislim da isto kao autor nekad moraš imati neki stav koji može da se čita kao nadmen i nadobudan. Ali ako imaš dobru nameru, on nije nadmen i nadobudan. To je osnovna razlika, ali moraš da nastupiš, pa može mi se, što ne bi ja sad to tako radio? I onda kažu što je digao nos. Ja bih te zamolio da nam sada pročitaš nekakav odlomak koji je tebi negdje sad najvažniji, s kojim bih htio otvoriti još nastavak ove diskusije, a ako ne, mogu ti reći sada pročitaš. Nemoj mi ti reći, zato što ti si sve rekao, sve radiš kontra našeg dogovora, tako da nema ništa, nego ću ja sad da nađem, samo evo, prostite sekund. Ali koliko su se ljudi smijali, pa nije li to... Nisu da ništa, ni ovo zabavni program, se smeju ovdje, ovo je teška tema, evo. Ovako, nešto što nisam, ja sad ga ovom, razumite, nisam čitao javno ove odlomke, sa prvi put, evo, premijere u Zagrebu. Samo da vidim da li ćemo ovaj, da, evo. A njegov se deda zvao Đorđija, baš tako, Đorđija, a ne Đorđija, kako su ga mnogi upisivali, popisivali i potpisivali. Rođen je 26. godine u okolini Cetinja. Grubin Do, tako ni se zvalo selo, Paći život, Paći. Kao dečak on trčkara po tom crnogorskom kršu, goli i bosi smo bili. Trčkara i petom ubija zmije. Nikad ih se nije sam boja, nikad. Osmoro ih je. Petorica braća i tri sestre, i otac Toma i majka Marija. Ona umire 36. Razbolje se preo noći umrije. Eto tako je bilo. Brat Nikola odlazi u partizani i 42. gine. O njemu nikad ništa ne govore. Osim to da je poginuo kao partizan. Gregoru je drago da je bio partizan, a ne četnik. Jer poslednjih godina ispada da su skoro svi imali nekog četnika u porodici. Nekog četničkog crva koji je klao i krao, a potomci su o tome ćutali, gurali tog crva u porodični zaborav, ali uvijek je tu i neko da malo pričeprka po zaparloženom porodičnom smeću, da zarije nokte u porodičnu ranu, da tresne šakom među oči, da progovori, izgovori naglas, imali smo zločinca u porodici. Onda ga proglase ludim, ne zločinca, već to koji je pročeprkao, pa ga ekskomuniciraju iz porodičnog gnezda, kao što crkva ekskomunicira one koji neće da gutaju baš sva govna. Brat Panto po završetku rata odlazi najdalje što može. Ode nekuđ u oni Piran. Nije Piran, odlazi u Ankaran, malo mesto na granici sa Italijom, najbliže Trstu. Zašto Panto odlazi u Sloveniju, pita Gregor. Pušti to, jadan, tako je vrijeme bilo. Panto se ženi Marijom. Slovenka je to. Samo je vikala hudič, hudič. Nijesmo je voljeli. Narednih 50 godina Panto sedi u maloj krčmi u tom malenom Ankaranu i ispija male lozovače. Umire na početku 21. veka uveliko u 10. deceniji života. Đorđe i to javljaju tek 3 mjeseca nakon sahrane. To je bila njegova želja. Gregor pita zašto je to bila njegova želja. Svi samo odmahuju rukom. Kad je bio mali, nekoliko puta je nalazio pisma. Na svakoj je koverti pisalo Gospod, pa mu nije bilo jasno zašto neko spominje Boga na koverti i to iznad imena njegovog dede. Sadržaj pisma se ne seća, rukopis je bio teško čitljiv, možda su pisma bila na slovenačkom koji on tad nije znao, jer je pri pouku jezika se odelovao mnogo godina kasnije. Tih pisama danas nema. Bačena su ili dobro skrivena. Gregor nikad nije video tog dedinog brata uživo. Video ga je jedino na uramljenoj fotografiji u spavaćoj sobi kod babi i dede iznad kreveta. To su dve uramljene fotografije na zidu. Na prvoj njih 4 brata Radovan, Blagoje, Panto i Đorđija, a u sredini otac Tomo s crnogorskom kapom i opasnim brkovima. Na drugoj njih 2, Gregorovi baba i deda, kad su se venčali. Kad smo se uzeli. Godina je 54. Gregor ni jednog dedinog brata nije video. Radovan umire 61. Blagoje 84.
Panto nikad nije došao iz Ankarana. Bila je i Anđelija. Anđelija Đorđina najmlađa sestra koja je živjela u Risnu. Nikad se nije udavala. Sredina 90-ih je Gregora tetka odvodi na more, prije sezone jer je tad ljepše. Odvodi ga u Đenoviće. Maje 94. on ostaje u Đenovićima pune 3 nedelje, ako školska godina nije završena. Pustili su ga jer more godi njegovom zdravlju. Bolje reći o zdravljenju. U kući je kod neke rodbine, ne poznaje ih, to su ti strine, Biserka i Neđeljka. Dobar dan, kaže i pogleda u pod. I dalje je debeljuškast, što od hrane, što od hemoterapije. Svi znaju da se leči, pa ga gledaju sažaljivo i stalno nutkaju. Ne kupa se, jer je još rano, a i ne bi bilo dobro da se prehladi, jer svaka prehlada mogla bi biti kobna. On mrzi tu reč, kobna. Dakle, Anđelija. To je možda jedno od najčešćih imena crnogorskih uz Anđelku svakako, jer čini se da svaka druga baba zove se Anđa. Gregor imao nekoliko baba koje zvale su se Anđa, ovu nije tako zvao, nju su svi zvali punim imenom. Anđelija Đorđina najmlađa sestra rođena je 34. U kući su je retko spominjali, skoro nikad je nisu spominjali, jer njena priča nije bila za pričanje i prepričavanje. Jer njena je priča bila kontra, ona je sva bila kontra, a o takvima se ili ne govori ili se laže, jer takve priče podrivaju porodične utvrde iznutra, riju već uveliko trula porodična stabla. U godinama kad se odlučuje da se krene put Vojvodine u taj novi život, ona kaže ne. Tada dobija batine koje će pamtiti do kraja života. Neka ih, nema veze, no pamtim ja, ne zaboravljam. Ponavlja to kasnije u raznim situacijama. Početkom 60-ih kao stara cura dolazi u Risan, ovuda i ne razmišlja. Nek se uzimlje kogod hoće, ja neću, Boga mi. Dobija posao u staračkom domu, malo čisti, malo servira obroke, malo pere usrane staračke guzice, malo pije. Pije sve više. 70. su vesele kao i 80. Anđelija revnosno radi sve što se od nje očekuje, nasmejana je, svi je vole. Živi u baraci daleko od mora, u brdu. Šta radi u toj baraci niko ne zna jer nikoga ne poziva u svoj mali sklepani dom. 80. odmiču, kuće u tom primorskom mestu ostaju nezavršene, ljudi žive pod pločom, tako i danas. Svoj rodbini koji ima bar 13 kuća, a sve su to sređeni životi, sve po redu, ništa ne štrči, svima njima Anđelija daje ili malo para ili malo hrane. Jednoj stalno donosi Zdenka sireve jer ta voli Zdenka sireve, a u staračkom domu ih ima i previše jer starčad sporo muljaju, ne pojedu sve, pa ova kasnije to pokupi. Te 94. Gregora tetka odvodi u starački dom da posete Anđeliju koja se umeđu vremenu tamo preselila. Čim uđu nasmejana starica ustaje s kreveta, on je gleda, ista je kao njegov deda, identična, samo je baba. Gleda je u oči, ova se rasplače, onda se svi grle i plaču. U sobi je mali lavabo pun vode, to je voda za umivanje jer vode uglavnom nema. Dok razgovaraju, Anđelija ga povremeno pogleda i namigne, to mu je smešno, sviđa mu se. Tetka priča brzo, baba samo klima glavom, on ih ne sluša. Onda starica ustaje, otvara ormarić i vadi malu bombonjeru. Pre nego što je otvori, tetka kaže, nemoj, ne smije ti on to. Njemu stane knedla u grlu. Ne seća se kako su se razišli. 3 godine kasnije s mamom, tatom i malim bratom odlazi u Risan, vode ga na groblje. Stoji ispred spomenika na kojem su 2 imena, Radovan i Mrgud. Pročita to Mrgud pa se strese. Tu je sahranjena i baba Anđelija, kaže mu otac. Gde? Pita Gregor. Tu, pokazuje otac prstom na grob. Ali nigde ne piše njeno ime, doda. Zaboravili su, nema veze. Kaže to otac, smeškajući se nekako tupavo. Anđelija leži pod tom pločom bez imena. Umrla je 2 godine nakon onog susreta. Umrla je blažena, nasmejana, a u krevetu sa strane ostalo je nekoliko unučića vinjaka. Dobro ih je zaštekala. Nakon njene smrti svi su govorili, mlada umrije naša Anđelija, no nema veze. Kasnije u romanu otvaraš i pitanje samoubojstva. Pripovjedačeva obitelj je zapravo podrijetlom iz Crne Gore. I tretiraš to kao stigmu, da je to za obitelj bio veliki problem kasnije. Ja znam pak neke druge priče, da je pitanje samoubojstva kod žena,
konkretno u Crnoj Gori, bilo tretirano kao pitanje nemoći, odustajanja, nepoštenja, prljavštine, a pitanje samoubojstva kod muškaraca je nerijetko bilo tretirano kao pitanje ponosa i časti. Pa evo, zanima me iz čega si crpio tu priču i koliko, koliko si ju provjeravao. Pa mislim da to što smo mi potopljeni u hrišćanski kod zapravo onemogućava ljudima da imaju svoj život u sopstvenim rukama. Dakle, da odluče u jednom momentu ako ne mogu dalje s tim životom da ga prekinu. E sad u hrišćanstvu naravno to se ne može jer to se smatra grehom. I u kulturi u kojoj živimo onda je ta kuća, odnosno ta porodica, ta kuća i ti potomci su obeleženi. Dakle, tom jednom slinom samoubistva. Dakle, neko je bio toliko slab da nije mogao da izdrži dalje, napravio je prekršaj i zapravo vi ćete sad ispaštati kroz to što ćemo vas sažaljevati, gledati vas labilno, labilnima, možda ćete i vi uraditi taj prekršaj, a jel hrišćanski kod baš ne dopušta prekršaj. Pa sam je uveo na par mesta, kao ubilo se par likova, nije se ubilo par likova, ali na par mesta sam uveo pitanje samoubistva i baš ta, da, to si možda zanimljivo rekao, rekao je sam u jednom momentu uveo samoubistvo jednog lika koji je u pijenom stanju krenuo protiv majke i nešto malo udario, i onda kad se otreznio pokušao da se samoubije, pa nije uspeo, pa ipak uspeo, da je kao navodno celo selo govorilo da je to on radi iz časti, zato što neko digne ruku na majku, makar je i ne ubio, ne treba da živi dalje i treba da se ubije. Dakle, to je deo tradicionalne kulture, to se tako posmatra. Mislim da je nekako isto bitno otvoriti pitanje suicida, odnosno vlasništva nad sopstvenim životom i pitanja ko nam je to uzeo pravo da imamo svoje živote. Dakle, ko je uzeo, uzeo su država, uzela je crkva, pre svega. Mislim, uzeo kapitalizam, ako sad ćemo, ako do kraja izgovorimo. Ali mislim da je važno otvoriti dakle, tekstu pitanja ko ima pravo na naše živote. Gregor voli da plete. Gregor voli žensko društvo, voli prijateljice, Gregor je gej. Ono što mi je falilo u toj priči je da ima barbiku Lepa Brena, jer je to taman taj period u kojemu ta barbika se pojavljuje na tržištu i prihvatljiva je ovoga cjenovno za sve klasne razrede, pa i za najsiromašnije kod sela Sombora. Pa misliš da treba da dopišem za neko narodno izdanje? Pa da šta, to Bora Ćosić radi redovno. Pa dobro, pa, evo, fakat ti to predlažem nekako. Možda da dopišem u tri rečenice da imamo. Da. A, mene kvir koncept jako zanima umetnosti i zato sam stavio tog lika da bude prosto, da bude kvir. Da se da na neki način izbegava rodno jasno određene uloge i odnose. Donekle sam vjerojatno uspio u tome, donekle nisam. On, dakle, da, on od malena radi te prekršaje. Mada mislim da to radi mnogi ljudi, to sa pletenjem. Zato što pletenje je nešto što je, mislim, da fascinira jako mnogo. Ali i podržan, nije on kažnjen nužno zbog toga. Moj dojam da nije kažnjen, ili? Pa ja mislim da je ignoranca jedna posebna vrsta kazne. Mm-hmm. Dakle, kada ti imaš potrebu da podeliš nešto dobro sa okruženjem i to okruženje uporno ne primećuje tu stvar, odnosno pravi se da ne primećuje, a ti, ako si dete, u tom momentu nije ti baš jasno šta je problem, šta je loše u tom momentu ako ti radiš nešto dobro. Tako da ima tih momenta, da, to sa tim pletenjem. Eto, ne što bih drugo rekao, on između ostalog taj lik i plete. Eto, nisi ušao u rizik davanja dječjeg glasa, to je najopasniji od svih mogućih ovoga, valjda rizika, ali je jako i zanimljiv nekako, sigurno si i o tome razmišljao, zašto mu nisi dao mutavosti više ili on već vrlo rano postao starmal? Ne bih ja rekao da je mutavost infantilni glas. Nije to ništa ružno, samo naprosto je tako. Pa dobro, mutavost kao pa mutavost. Nemogućnost da nešto kaže. Tako, pa tako je, da. Ima na par mesta infantilnog glasa vrlo jasnog i doslednog. Ali mi se činilo da priča koju ja hoću da ispričam ne može da se ispriča. Ja ne znam da ispričam iz infantilne pozicije i ne bih ulazio u tu muku
tog doziranja, sad šta onda on može, koliko ima godina, paziš onda kakav vokabular je tog uzrasta, šta može da kaže, šta ne može, pa mi se činilo okej da prosto pripovedaju različiti odrasli na različitim mestima, na različite načine, pa i on s njima. Dakle, nije mi se, nekako, mislim da ne bih znao da izvedem dobro, infantilno pripovedanu stvar i onda nisam ulazio u to. Mislim, ima oko nas ljudi koji pišu jako dobro kad uvedu infantilni glas, pa eto, neka oni to rade. Ali je li ima ikakve istine u ovome što sam rekao, da je on star malo radi tog strukturalnog nasilja, siromaštva, bijede, nepodržanosti, ignorancije? Ne znam šta bi ti rekao, možda i jeste star malo, ne znam. Da, mislim, sve to utiče na njega i on jeste labav u tom smislu, ne možeš ga baš do kraja sagledati. Ne bih rekao do kraja da je star mal, kao što do kraja nije ni infantilan u momentu kad bi mogao biti infantilan, kao što nije do kraja ni gej kad bi mogao biti samo gej, kao što nije ni baba kad bi mogao biti samo baba. Dakle, nekako je uvek graničan i čini mi se da je u tom smislu nekako stalno je na toj ivici, niti je tamo, niti je ovo. I on priča u stvari priču jednu posttranzicijsku, gde ti ne možeš biti ni na koji način situiran i stabilan, kad si ti u toj post-tranziciji, u tom jednom ludilu nadirućeg kapitalizma, gde sve te udara sve sa svih strana, i ako si ti samo malo silen kastija konstitucije, ti ne možeš to da izdržiš, možeš biti samo ovakav lik. Obojica, kako eto, vodimo te knjižene večeri i promoviramo autore, imamo zapravo jedan sličan zadatak koji je jako iritantan, a to da negdje pred kraj razgovora postavimo ista pitanja. A od to je, čega živiš? Od čega živiš? Pa, jel imaš leba da jedeš? Šta zadnje jeo? I tako to. Šta sam zadnje jeo kod Barbare? Evo, nećeš. Kod Barbare, to se ne računa, to je gost. Ali... To kako si dao uvod, dakle, kao radimo te programe, pa onda šta ćeš s tim programima raditi, osim momenta druženja, koji jesu jako važni da se ljudi sretnu, meni je to uvek najvažnije programima. Lako ćemo mi za knjigu i za tekst kasnije, ali prvo da se dogodi među nama nekakva ljubav. Meni je uvek bilo bitno kada sam vodio knjižne večeri, a vodit ću ih možda i opet, da se u jednom momentu osvesti pozicija pisca, da se progovori nekako o tome kako ti pisci žive, iako se meni učinilo da je prevaziđeno, da više niko ne veruje u tu priču da pisce i pisateljice lupa nekakva inspiracija i da oni ne znam kako su presrećni u tom procesu stvaranja i da uopšte nije bitno od čega oni žive, jer oni uvek žive od nečega, neko im nešto da. Bilo bitno progovoriti zapravo o tome koliko nije lako pisati u vremenu kada ti moraš da radiš jako puno drugih poslova da bi plaća osnovne troškove životne, mislim, koji su, koji nekako demistifikuješ poziciju i rad autora na taj način. I dakle, ja sam svaki put sa svakim koji je seo pored mene, iako već bilo ljudima nekad dovde, ja kažem, bitno je da se u javnom prostoru svaki put izgovori da su pisci i pisateljice najčešće u prekarnoj poziciji, koja nije slučajna, dakle, nisu oni jedini u ovom vremenu, u ovim društvima, u toj poziciji, i da to deo jedne celine, dakle, kao što se događa generaciji naših roditelja i našoj generaciji u nekim drugim zanimanjima, događa se i nama da ako ti ne poslušaš naredbu i patrijarhata i naravno kapitalizma, ako ne poslušaš, ti si gurnut u to trusno područje, ti više ne znaš onda šta da radiš. Kako ja živim, isto kao i ti, kao vjerojatno većina ljudi ovde, honorarno, kako sam negde rekao, i kratkog daha. A nadam se ne i kratkog roka. Pa da, nekako, ja se trudim. Ali da li misliš da bi to utjecalo na forme tog pisanja? Čekaj, samo ti sad, naravno, pa da rod utiče na sve. Da. Nego, juče sam nešto, u toj mošćeničkoj dragi, pošto najavljam da sam bio na moru pre ovoga, nešto kad sam, kao šta su ti planovi za život dalje, pa ja kažem, ja bih sad jako voleo da vreme koje ja imam, koje mogu nešto da radim, da ne pređe 50% vremena moj rad, moje obavljanje poslova koje ne volim za pare. Dakle, ako bi ikako moglo da se desi, da ja 50% vremena radim za pare, pa ću raditi bilo šta. A da u 50% vremena ja imam zaista vreme, ne da dođem mrtav umoran, pa onda kao džaba ti vreme, nego da imaš vreme u koje možeš da ne radiš ništa u stvari, ja bi bio jako sretan čovjek, naravno da ne mogu da izvedem nikako to. Ne znam gde, na koja vrata da pokucam, ima li tih poslova gde možeš da radiš tako.
Ali mislim da je jako, jako važno insistirati na tome. Ja, mene ljudi koji poznaju često govore, sam ja strašno neradnik, veliki neradnik, da propagiram lenjost, da sam jedna bitanga, dakle, koja neće ništa da radi. A ja prosto mislim da je jako važno da ne pristaneš na teror toga da moraš biti produktivan i raditi i biti deo te mašinerije, već uporno čupati slobodno vreme, jer u stvari ima dovoljno resursa oko nas da mi svi možemo da živimo tako da imamo to slobodno vreme u kojem zapravo živimo život. E sad, to je moj životni projekat, kako ja to da ostvarim. Ja se nadam da kad budemo, kako se kaže u emisijama, kad naredni put ovde sednem, će biti druga ploča, da ću ja reći, ja sam bio 3 nedelje, ne znam gde, na moru došao, sad ću pišem 20. knjigu i tako dalje. Bilo bi divno, a to nije tako puno, zapravo to ne tražiš nikakav poseban luksus, ništa, tražiš nešto što je normalno u životu. Da. Znaš, kao, ja kažem da ću 50% vremena dušmanima da rmbačim, nema problema, ali nemoj mi sad sve uzimati. Da. Naći ću način da prevaziđem. Ja ovo ne znam kako ću ikada dokazati, ali ja zaista mislim da ovi koji imaju stalne plaće pišu linearnije. A to si mislim za pisanje. Da. Fakat nekak imaju tu kuže, neki početak, kraj, sredinu, ti likovi su nekak pristojniji, nešto je... Jel brijem to? To ne znam, da li pišu linearnije. Ne čitaš takve autore, ne? Pa ne znam kako to utiče, tako. Ali mislim da sad malo pre, da kažem što piše u ovom intervju od juče, ali da siromaštvo, odnosno nesigurnost, ne uvjetuju bolji tekst. Mm-hmm. To sam sigurno da nije. Dakle, ja mislim da bi najbolje pisao da živim u luksuzu. Sigurno, najbolje bi pisao, ali to, jel kao, ne znam kako se dogodi. Tako da to je jedna od tih fama koje treba razbijati, dakle, to siromaštvo, pa taj sad se muči jadničak u tom, u toj muci životnoj, pa misli sad će spoznati veliku istinu jer je tako mu je bačeno to breme, sve budalaština potpuno. Mislim, nema nikakve veze sa zdravim razumom, nego to je jedna ustoličena, opet patrijarhalna priča, ustoličena, da bi te država zapravo sa strane izgladnjivala, ne bi li ti odustao od nauma. E, ali kao možeš biti mudri od tog svega, pa naći neku krivinu, biti malo bezobrazan. Mislim, da je doza bezobrazluka strašno važna. Gde je povezana i sa pisanjem teksta, objavljivanjem teksta, delovanjem u širem književnom polju, koje je političko delovanje, davanjem, dakle, izjava, radom s ljudima, edukativnim poslom sa, ne znam, mladima, starima, kako god, da je prosto nužna jedna doza bezobrazluka danas, da bi to moglo ići. Ajde, sa dobrim seksom je povezano. Ima li pitanja iz publike? 1, 2, 3. Su se ne postigli kad si rekao seks, pa nik neće pitati. Evo, izvolite. Evo, naša dijaspora iz Ljubljane. Lepo zdravo za Ljubljano. Lepo zdravo iz Ljubljane. Imam 2 pitanja, to zbog seksa sam bilo dolače. Ne, imam 2 pitanja nevezano za seks. Prvo je na ravni jezika, pošto znam da nekim svojim drugim tekstovima i objavama si mešao te različite dijalekte i izgovore narečija bivše Jugoslavije, pa me zanima da li to sad u ovoj knjizi isto, ako nije, zašto nije. A drugo pitanje je u vezi kvira, što si pomenuo da ti je kvir negdje blizu i da na koji način se to reflektira u tvom romanu ili generalno u tvom radu. Kao, možda svi mislimo da znamo šta to znači, ali mene zanima šta to za tebe znači, kad kažeš da ti možda neka ideologija kvira blizu, šta to za tebe konkretno znači? A prvo jezik... Dick sucking. Da, prvo je jezik... Dickens. čuo sam Dickens, ali mislim, slutim da nije Dickens, pa ba ne pitam. Da, za ovo prvo je na ravni jezika. Isto je miš-maš kao i prethodne knjige, dakle, i dijalekatska je stvar i meša ove današnje standarde. I sad možemo da otvorimo to pitanje, mada mislim da možda i ne moramo to sa jezikom. Zašto? Pa zato što prosto nekako je to moj jezik. Moj jezik nije samo onaj jedan odvojen jezik, nego moj jezik je sav taj jezik koji znam. Pa prosto to sve što znam koristim, a eto u ovom našem miljeu kakav jeste, to je ispade politički nešto sad jako kao nezgodno, jel što to tako radiš, jer nije dovoljno ovo, nije dovoljno ono. Ali mislim da i to će u jednom momentu, mislim da će ljudima biti već dosta toga, pa kao onda će biti to pitanje, nego je nekako najprirodnija i najnormalnija stvar. Dakle, to kažem, to što znam, to inkorporiram u tekst,
I tako on funkcioniše. A ovo za kvir, dakle, ja sam tog lika, trudio sam se da ga gradim na neki način kroz kvir, ali u smislu podrivanja jasne hijerarhije i tog jasnog ustrojstva moći. Dakle, tako sam posmatrao taj kvir, dakle, ne samo kroz seksualne prakse tog lika, mislim da to mislim, niko više tako ne posmatra, ali je bitno reći, nego na nekom širem planu, dakle, na tom rodnom širem planu njegove pozicije, njegovog odnosa sa drugim likovima, sa stvarnošću njegovih odluka, da one prosto ne pristaju da on takav ne pristaje na jasno zadatu hijerarhiju i poziciju koju ti nameće patrijarhat, odnosno sistem u kojem jesi. To mi je bila namera. Negde, naravno, sklizneš ti negde, to ispadne, možda ga trebalo još malo izmestiti, ali eto, koliko toliko je kvir, kao za ove naše nekakve okolnosti, možda i previše kvir. Mislim, možda ga mogu malo smanjiti. Da. Meni je palo na pamet, znaš, naslov Kiran Desai, Nasljeđe gubitka. To mi isto bio nekakav osjećaj kada sam pročitao roman da je zapravo priča o propasti još jedna, ali evo, to je jako opasno. Možda nije o propasti, jedan čovjek, voditelj jednog programa u Beogradu, mi je rekao da je njemu jako zanimljivo što on posmatra ovu priču kao genealošku priču, kao jedno stablo koje na svakoj grani je napadnuto bolešću. Pa sam rekao, pa nemoj tako, nisu soci oni bolesni u knjizi, mi je to još. Kaže, ali na neki način, dakle, sve što krene i ole, ono kao očekivano, da ne kažem zdravo, nešto ga klepi. I odjednom, kaže, ispričana jedna priča o nekakvoj, ono, možemo reći kao o toj stamenoj obitelji, dakle, jednoj, ali, kaže, sve su te grane, nešto se s njima događa, dakle, na neki način je, nešto se tu desilo, kao, jeste da je patologija, ali ona je živa i živuća patologija, dakle, nije ono sad će kraj biti, sad sečemo to stablo, ne grane, to se sve nastavlja, kaže, i prosto, kaže, meni je bilo strah kad sam čitao kako će se te grane nastavljati, dakle, iz ovoga u šta to može da izađe, što je meni bilo zanimljivo kad sam čuo, dakle, njegovo čitanje, može i tako da se čita. To je sve radi samoubojstva, to ti je jasno. Misliš? Dobro. Ima li još pitanja? Nema, 1, 2, 3, ajmo još jedno pitanje. Nema. Samo dijaspora da postoji. Dijaspora? Nema, mislim. Potreba. Izvoli, pa mislim. Bilo ti prihvatljivo za prvi roman, što Prolećar jest, da ti je glavni lik uopće konstruiran izvan kvira. Pitan te zbog tvojih političkih, nego zbog tvojih privatnih političkih ideoloških stavova, bili ti to uopće bilo? Pa mislim da ne bi znao da ga napravim tako. To isto, ove, bilo bi mi jako dosadno. Ja sam osoba, to sam rekao na početku, jako sam logoreičan, ko što se vidi, i jako mnogo volim da pišem tog teksta. I sad, ako bi ja trebalo da pišem to nekakvog, ono, ne kvir lika, još u nekoj linearnoj strukturi, bi crko dosadno na tim kompjuterima. Dakle, ne bi mi, znači, nije mi zanimljivo, tako da mislim da je ispao ovakav, jer to kao ne znam drugačije da napišem. Pa da ne ulazimo uopšte u vrednost, no to dobro, nije dobro. Neko zna da napiše jako dobro, linearno, ne kvir nešto, neko to ne zna, nešto tako. Ali da znaš, da znaš, pa ne bi, ne bi ga pisao, ne bi pisao, pa kao što sam ovdje uveo homoerotsku ljubav, zato što je nje manje u književnosti nego ne homoerotske ljubav. Je to prosto dovoljan razlog? Kako? Je to dovoljan razlog za uvođenje? Zato što je nje toliko malo. Pa mislim da ne mora biti možda... Mislim da je to za pista dovoljan poticaj. Mislim da može biti. Mislim da može biti jedan od, dakle, može, znaš, ima više razloga, ali mislim da prosto je na nivou odluke može biti dovoljno da neko odluči da progovori o nečemu što je osuđivano i od čega je manje u mainstreamu, dakle, bilo to homoerotska ljubav ili suicid ili ne znam šta god drugo. Mislim da može biti. Mislim, ne znaš, lakše je ne napisati to, nego nešto držiš se sigurice, ali to je malo okolo naokolo. Ima još pitanja? Nema. Što imam veliki pljesak Bojanu zato.